Prethodnu epizodu obeležila je nikad veća trema među našim kandidatima. Još jednu priliku da se dopadnu Nataši, Darku i Relji ozbiljno su shvatili, uvažili njihove kritike i izveli sjajne nastupe na velikom IDJ stage-u. Koučevi su bili na slatkim mukama, pa je nakon dugih pregovora pala odluka da se Kosta, Barbara, Aleksa, Sanja, Edi i Sara pridruže prethodno odabranim takmičarima. Zona, Gia, Toma, Valentina, Đana i Leila su već zauzeli svoje mesto u finalnih top 12 druge sezone IDJ showa. Za njih trka talenata postaje sve brža. Dobroveče, dragi gledaoci. Dobroveče, publiko. Prethodna epizoda je bila puna emocija i neočekivanih obrta i iznenađenja. Međutim, mi smo sve to i obećali na početku ove sezone. Svi naši kandidati koji su nastupili u prethodnoj emisiji su dokazali da imaju zrelost, motivaciju i da su spremni da rade kako bi postali velike zvezde. Potpuno se slažem sa tobom, Danice, zato mislim da večeras treba da stavimo naše kandidate na neke velike zadatke i malo začinimo večerašnju epizodu. Nešto si mi misteriozan, Đorđi. S razlogom, Danice, jer večerašnji zadatak su medli. Naših top 12 kandidata će tokom večerašnjih nastupa pokušati da izvedu više stilova unutar jedne izvedbe. Znači, njihov je zadatak da izvedu tri pesme i kompozicije u jednom nastupu. Ova epizoda ima cilj da testira njihov stil, da ih izmesti iz zone komfora, ali možda im i pomogne u njihovom daljem pronalaženju njihovog pravca novog. Tako je. A pored toga, večeras će i naši koučevi po prvi put u takmičenju imati priliku da svoje kritike i pohvale pretoče u bodove koji će dalje rangirati naše takmičare i napravit ćemo preliminarnu listu. Ipak, sud koučeva ne mora biti presudan, budući da su od večeras otvoreni i kanali društvenih mreža. Tako da glasovi publike mogu potpuno preokrenuti raspored takmičara u top 12 listi. To ćete učiniti tako što ćete lajkovati, šerovati, streamovati svog favorita. Tako je, a ja sam jako nestrpljiva da vidim šta su nam sve to pripremili naši takmičari za večeras. I ja jedva čekam da vidim šta su pripremili, koje pesme su izabrali, kako će njihov medli izgledati. Ali mislim da još neko deli naše uzbuđenje, a to su koučevi koje valja predstaviti sad. Kada smo kod koučeva, mislim da bi trebalo da prvo pozdravimo čoveka za koga saradnici kažu da danas ne bi bili tu gde jesu bez njega. Darko Dimitrov. Volim što se namestilo da baš ja najavim. Istovremeno odmerena i prodorna. Žena koja nikog ne ostavlja ravnodušnim i čiju muziku svi volimo. I moram da dodam da je odlučno da se ove godine za svoje takmičare bori kao lavica. Nataša Bekvalac! E sad, ja sam sigurna da će on otežati posao Nataši i Darku, jer za njega kažu da ide do kraja kada je njegov tim u pitanju. Relja Popović! Need a
Dobro veče, koučevi. Dobro veče. Nadam se da ste spremni za večerašnju epizodu. Spremni. Jel jeste? Uzbuđeni? Da. Relja, sada imaš kompletan tim. Kako je prošla prva prava mentorska nedelja? Pa zanimljivo, ono, imali smo razne konsultacije za koga je, kako najbolje se predstavi u kom svetlu ove nedelje. I mislim da su svi spremni, jedva čekam da im sve kako to izgleda. Malo sam im virio u probe, nisam te ovaj put mnogo. Pa ćemo da vidimo. Kidanje. Bro, lepo. Nataša, i u tvom timu je došlo do izmene. Đi i Đani su se pridružili Sanje i Edi. Reci mi, kako je protekla tvoja prva nedelja mentorstva? Jako lepo, jako sam zadovoljna i devojkama jedim, jedva čekam da vidim ono naše finale. Jel ga čuvate tamo, pošto je jedini muškarac? Čuvamo ga, pazimo ga i mazimo ga. Hoću ja u tim. Hvala, Nataša. Darko, na naše iznenađenje i kod vas se desio preokret u timu. Baš se desio veliki preokret, međutim, to sam i rekao ranije da nema loših kandidata, svi su dobri ove godine i bilo ko da je u bilo kom timu, bit će super. Prezadovoljan sam od mojih 4 kandidata. Mislim da tek sledi najbolje koji će oni da pokažu i baš me interesira kako će biti danas, pošto danas je interesantan zadatak da spoje 3 pesme u jednu, tako da bit će interesantno. Bit će zanimljivo. Hvala vam, koučevi. A sada je došao trenutak da se podsjetimo šta to pobednika čeka na cilju. Pobednika druge sezone IDJ Showa očekuje spektakularni Red Bull Experience. Naime, onaj pobednik ili pobednica koji na kraju sezone budu bili najbolji, imajući priliku da otkriju čari Red Bull muzičkog studija u Berlinu. Pored toga, naravno, pobednik osvaja i IDJ Coin. A hajde da vidimo. IDJ Coin je glavna nagrada koja će pripasti pobedniku ili pobednici druge sezone IDJ Showa. To je naša virtuelna valuta, po prvi put viđena na našim prostorima u muzičkim takmičenjima. IDJ Coin će kroz sezonu menjati svoju vrednost. Njegova početna vrednost i ove sezone biće 30.000 evra. Koliko vredi IDJ Coin zavisi isključivo od toga koliko su takmičari iz nedelje u nedelju popularni na društvenim mrežama. Na kraju svake nedelje radit će se presek, a zajednički pad ili rast popularnosti takmičara uticaće na smanjenje, odnosno povećanje vrednosti IDJ Coina. U prvoj sezoni IDJ Coin dostigao je vrednost od čak 105.452 evra. Ko će ove godine osvojiti IDJ Coin zavisi samo od vas, zato navijajte za svoje favorite i podržavajte ih što više na streaming platformama i društvenim mrežama. Svojim prvim nastupom na velikoj sceni nas je sve oduševila izvedbom pesme Alcatraz. Mi verujemo da će ona i večeras biti sjajna, ali hajde malo bolje da je prvo upoznamo. Anđela Đijadekić. Moj prag tolerancije je jako visok i ako to neko pređe nekad, stvarno volim da budem drugačija nego što jesam. Nisam baš tipična južnjakinja od koje možete da očekujete neku vatru i neko ludilo, ali ko zna, kad prođe neko vreme možda i budem. Kao mala sam htjela da budem hirurg. Obzirom da sam generalno jako hladna osoba, nije ni čudo što sam željela da budem hirurg. Ljudi često misle da sam arogantna upravo zbog te moje hladnoće koju primete na prvi pogled. Jako sam emotivna osoba, iako to niko ne bi rekao. Plače je znači jedan kroz jedan. Volim ljude, ali pse volim još više, najviše, pogotovo svoju Noru koja me izluđuje, ali je volim, ona je moj najbolji prijatelj. Kao mala sam bila najveći fan Tanje Savić, baš u periodu kada je bila ošišana na kratko. Moja mama je frizerka pa mi je to išlo u korist i ispoštovala me, imala sam takvu frizuru kao mala. Da, mogu slobodno da kažem da sam imala srećno odrastanje, jer pored svih problema, moji su se itekako trudili da mi budemo srećni. Ali oni nisu bili srećni, zajedno.
Ako bih krenula da pričam o svom odrastanju i o porodici, verovatno bih ubrzo krenula da plačem, a to ne želim trenutno. Tako da ostavit ću to za neki drugi put. Iako sam trenutno u srećnoj vezi, ovih dana najviše slušam pesmu Muško više ne mogu. Ja sam veštica zapravo. Moja intuicija toliko dobro radi da nekad stvarno pomislim da nisam normalna. Intuicija me nikada nije prevarila. Ne bih voljela da budem ledena kraljica ovog takmičenja. Da u oku mom đavo stanuje, noći gore, jutra hladna ko led. Da se svima samo pakao sa mnom raduje, jer tu ljubav ne stiže na red. A ti znaš da ne, nisam kriva ja. Posle tebe bol me je loše skrojila. Ako te sutra druge odvedu, sve je u redu, takve ti najbolje pristaju. Kakva greota, malo je tebe života. Kad voliš idiota, pinjama spava, tom je kruna zapadava, lave moj. Čime se to ponosiš, ko se ološima leči, daj na kolenima kleči, lave moj. Lošu sreću donosiš, ko sa robinjama spava, tom je kruna zapadava, lave moj. Zašto si me tako prodao? Bravo, Gia. Hvala puno. Jako si lepa. Hvala i ti si prelepa. Hvala. Da li si zadovoljna? Mogla bi bolje, ali sam zadovoljna. Ok, hoćemo da krenemo od Nataše s obzirom da si ti u njenom timu, da čujemo utiske. Ali smeši se. Ja sam jako zadovoljna. Jako, jako. Super je kombinacija pesama. Prelepo izgledaš. Super je i gitara koja je izašla. Mali savjet. Znači, ja recimo sada prvi put gledam. I da nisi pokazala da nečim nisi zadovoljna, ja ne bih znala da je postala greška. Znači, kada u tvojoj glavi, u tvojoj izvedbi, znači, mi ne bi ništa primetili, tako da ne treba da pokazuješ kad nešto ne ide po planu, a očigledno neki moment ovde nije išao po planu, je li tako, pre treće pesme? Tako je, trebalo je da se unese stalak, da se stolica skloni, ali... E, to ti znaš i znaju ljudi koji su kreirali tvoj nastup, ali mi to ne znamo. Tako da kad se desi neki propust da ne ide sve po planu, a na sceni nikad ne ide sve po planu, to ne smije da se vidi na tebi. Jer ja sam po tebi videla da nešto nije u redu, a generalno mi je sve bilo u redu. Eto, to je jedna jedina zamjerka, fenomenalna si. Hvala puno. Darko? Moj savjet da, ja sam primetio da ti smeta, da si mislim da nešto nije bilo u redu, međutim, to što ti Nataša kaže, ne smemo mi da primetimo to.
izglumi do kraja, kao da je to sve namerno. Jer to sam i osjetio na kraju pesme, to ispevavanje si mogla mnogo bolje da uradiš. To ti je valjda što ti se to desilo sa nastupom. Znaš, kao malo si bila nesigurna. Malo sam se zbunila, to na nju, u suštini, zbog svega toga. Da, uticalo je na nju, malo da, se onako razočarala. Da, uticalo je baš, a dobro si počela, baš dobro, sve je bilo dobro. Sve i, i izgledaš ludnice, baš je sve dobro. Molim te, opusti se, znači, i da ima ovakva greška, to nije greška. Znači, niko ne zna da je greška, produži dalje, jer se osjetilo na kraju da nisi baš sigurna do kraja. Tako da... Hvala. Karelja, izvoli. Ajde, ja ću danas probati da budem što kraće, što koncizni, da im dam neke savete koje mislim će im značiti. Bila si mi stidljiva, bojažljiva i nedovoljno energična sve vreme. Na te tri stvari treba da poradiš da bi tvoj nastup bio dobar. Stalak, ne stalak, ne sme da te remeti. Uđi potpuno spremna, nemoj da se stidiš ni kao sebe, ni svog tela, ni da budeš slobodna. Uđi, zagrizi. Neke emisije si i pevala bolje nego danas, tako da, eto, to su moji komentari, inače si dobro. Hvala. Hvala, koučevi, eto, čula si dio. Ostani još malo pored mene, jer sada ćemo najaviti backstage, da vidimo kakva je tamo atmosfera, šta se dešava. Već je nekako postalo pravilo da je Đorđe uvek na početku emisije tamo. Pravilo uklesano u kamenu. Ovde je atmosfera fenomenalna i svi podržavaju Džiju, mislim da su i koučevi dali fenomenalne savete. Fake it till you make it, Džija. Sledeći nastup će biti od autentične devojke koja je u prethodnoj epizodi pokazala koliko dobro ima božanstvo, koliko lep ima božanstven glas i koliko odlično ume da igra i vlada scenom. Nestrpljiv sam da čujem šta nam je to večeras pripremila Valentina, ali hajde pre toga da vidimo i njen profil. Ja sam sastavljena od muzike. Bukvalno. Kao dete sam bila iskreno jako razdragana, ali nisam bila nešto nemirna, tako mama kaže. Odmalena sam učena da moram da budem odlična u školi, da imam dobre ocene. Veoma sam zahvalna mojim roditeljima što su me tako vaspitali, stvarno. Zato što bez njih mislim da ne bi postala uopšte ovakva osoba i ovakav čovek. Što se tiče stila oblačenja, ja sam se uvek izdvajala. Šatirana me ovako zovujka, možda me to izdvaja isto. Nekako ja se ne osjećam kao da trebam potpuno da se budem plavuša. Za sad ostajem šatirana. Pa moja sestra bi joj meni rekla da sam čudna jako. Zato što znam da nju jako nervira to što se ja onako izdvajam u kući. Volim da imam svoj mir. To sad neko ne razume, neko razume i tako kad smo tipa svi u kući i sad mi se svi kao sastanemo da pričam, ja mogu pola sata da pričam, ja odu u sobu svoju da se zatvorim i to je to, nekako takva sam. Volim svoj mir. Je li to? Zamišljam sebe za 5 godina, eto, da budem ono, sama u nekoj kući velikoj koju sam ja sama sebi priuštila. Volim da sam sama često. Nikad nisam bila baš zaljubljena. Baš tako imam neki osjećaj da će mi se jednom to desiti, ne znam kad, nadam se ne uskoro jer mi ne treba to sad. Ali da će mi se to desiti, da će baš biti zeznuto. Mogu reći da lako planem, iskreno, i onda se posle pokajem i onda samo u sekundi kao skontam šta mi bi kao i onda se izvinim odmah. Moram dobro razmislim da ne lupim sad opet kao čarobni štapić, da imam, bavila bi se muzikom, mislim, valjda će se to stvarno desiti, kao znaš. Sve što radim, radim u cilju da budem srećna. Trenutno me najsrećnijem čini to što sam ovde. Gleda me ko gledala i veruje da u meni vidi sebe. Sanja mene, kako njega sanjam. Priše me kao mrak, svetlo zdana. Stisak jak, skače pritisak. Venama teče ljubav na cisat. Aj, sam sebe voli isto kao ja, kao ja. Egomanija, dva lista isto cveta. Egomanija, ljubav s drugog sveta. Egomanija, uz njega je li bez njega. Egomanija, dva lista isto cveta. Egomanija,
Ljubav s drugog sveta, egomanija. Uz njega ili bez njega sve je manija. Ja sam najljepša kad nećeš me, ja sam lepša kada odlaziš. Ja sam najljepša kad nećeš me, ja sam lepša kad s njim prolaziš. A meni trebaš ti, brz je grad i lako gine se, veruj mi, brz je grad. A meni trebaš ti, brz je grad i lako gine se. Zvezdano nebo u kolima, misli u nas gumbi snovima. Često se borim s demonima, od kluba do kluba insomnija. Nikad s ulice bavde ko kobija, a diđe naša godina. Za sve što ti treba ti zovi nas, molim te Bože oprosti nam. Egomanija, dva lista istog cveta, egomanija. Ljubav s drugog sveta, egomanija. Uz njega ili bez njega sve je manija. Egomanija, dva lista istog cveta, egomanija. Ljubav s drugog sveta, egomanija. Uz njega ili bez njega sve je manija. BBS, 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 egomanija. Hvala. Hvala. Bravo, bravo, bravo. Koliko si bila dobra. Svaka čast. Hvala puno. Da li si ti zadovoljna? Da, jesam. Bravo, i treba da budeš. Inspiracija za styling? Devito. Ne, Pinterest i moja glava, ja. E, srećan ti rođendan. Hvala puno. Da, srećan rođendan. Našoj Valentini je danas rođendan. Hvala. Pa mislim da, pošto si bila ovako dobra i još ti je rođendan, da možeš da biraš od koga želiš da krenemo. Pa evo od mog mentora, Darka. Izvolite. Ja moram da ti čestitam rođendan, najbolji rođendan imaš sa ovakvim nastupom. Znači, hvala, top si bila. I znaš što mi se sviđa? Toliko si spojila tri pesme da ne znaš, da misliš da je jedna pesma. Alao Vera, nastup, savršen, kao da si 10 godina na sceni. Bravo, čestito, odlično. Hvala puno. Savršeno. Super komentar. Nataša? Ja sam prezadovoljna isto. Znači, bukvalno sam uživala. Estetski ste sve uradili fantastično, muzički fantastično. Baš se vidi nekako da si lagana bila sve vreme i da si uživala i tu energiju si prenela na nas. Ne znam šta da ti kažem kao zamerku, jer je stvarno nemam. Znači, sve pohvale. Hvala puno, hvala. I Relja, sad tvoj komentar za tvoju ljubimicu. Jednu od ljubimica. Koju zamjerku da nađem? Imala je, malo se ritmički gubila u trećoj pesmi. Eto, mala zamjerkica. Inače, bila si savršena, vladaš scenom, izgledaš kao da si se rodila na sceni i ja ti želim da ceo život budeš na sceni. A kako je repovala? Kako je repovala? Ovo na kraju. Tu je malo ritmički negdje mrvicu ispala, to je i čula pa se vratila, ali generalno ona je, čekaj da izaberem pravo reč, kidalica. Kidalica. Kako ćeš proslaviti rođendan? Da li negdje ideš posle snimanja? Slavit ćemo posle. Da, okay. Dobro je prošao nastup, tako da bit će dobro ovaj posle. Srećan rođendan još jednom. A mi sada idemo kod Đorđije da vidimo šta se tamo dešava i da li su navijali za Valentinu. Srećan rođendan, Valentina. Mi nemamo svećice ovde u backstage-u, ali si svakako sve oduvala. Sljedeći nastup sledi od momka koji se u prethodnoj epizodi pridružio Reljinom timu. Momak nežnog izraza i prelepog glasa, Kosta Radovanović, izlazi na scenu, ali prije toga ćemo da vidimo njegov profil. U životu zapravo ne skrivam toliko emocije, ali kad se nalazite u ovakvoj situaciji gde je sve praćeno, svaki tvoj korak, onda nešto i mora da se obuzda. Neću da me ljudi toliko brzo otkriju,
Mislim da sve to nekako treba postepeno da ide. Malo na kašičica, što se kaže. Prag tolerancije mi je preveliki, previsok, ali dosta nekom treba da me iznervira, ali ako vidim da je krenuo ka tom putu, jednostavno samo te ostranim i to je to, završili smo. Kao dete sam bio jako nestašan, ali jako sladak dečko. Ume mi na prvi pogled se zaljubim, nije to strano. Emotivan sam zaista i ceo svoj život nekako sagledam kroz neku emociju. Sad zavisi ko šta probudi meni, mislim, i toga ima. Pa mi smo porodica koja je mnogo volela avanturistička, koja je mnogo volela da putuje. Gde smo i prikupljali te neke same uspomene. 2019. malo se sve to promenilo odlaskom jednog člana. Moj otac je iznenada da je otišao sa ovog sveta. To je dan danas ostavilo i za ovog će vjerojatno ostaviti taj šok u meni. Želim i da se sa onog sveta meni smeši i da kaže svaka čast. Uspeo si onome što želim. Kad završim fakultet, zvanje mi je strukovni inženjer elektrotehnike. Ali ne bih volao sebe da vidim tu. Ja bih da se bavim scenom, muzikom, produkcijom. Ja možda nisam neki plesač ili igrač, kako god, ali eto, vidjet ćete i to. Iskreno, jedva čekam. Zlato, pije, nek pije, luduje li jako? Varali, varali, varali te zlato, pije, nek pije. Ne znam ko te ovdje šalje na pogrešnoj adresi, ljubav ti doziva, slobodno nastavi dalje. Ovo je ulica u kojoj ne pripadaš, nisi ti za ove noći. Ovdje jutro skoro nikad ne osvanu, mešan se alkohol sa tubu. Ovdje loši dobri nikad ne postanu. Baby, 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 ja to ne bi, baby, ja to ne bi. Nemoj da se ljepiš za mene, baby, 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 ja to ne bi. Mirišu problemi, a nisam čuo te odavno. Gde si sada moja rano, i dalje moje srce za tobom luduje. Sve smo ostavili rano, dok na rukama mi zlato tuguje. A nisam čuo te odavno, ti nisi spremna da me hladno ubiješ. U našem domu sve je strano, moje srce samo. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj reci da je volim. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj kaži za moj bol. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj reci da je volim. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj kaži za moj bol. E sad, hoćemo da sednemo ovde ili kako ćemo? Taman. Mada bit će malo nezgodno, ali ajde da probamo. Da se odmorimo. Bilo je ovo dobro baš. Da, slažem se. Da, slažeš se. Hoćemo da krenemo od Relja, s obzirom da je to tvoj coach. Naravno. Šta kažeš, Relja? Pa konačno smo dobili
drugu stranu, drugo lice Koste. Ja sam time jako zadovoljan. Zadovoljan sam kako izgledaš, počeo si malo drugačije se ponašaš. Vidim da nisi samo dobro dečko, da ima i mangupa u tebi. Pevanje je bilo dobro. Mi smo se tokom prošle nedelje borili oko toga šta će da peva za malo da napravi. Želeo da izađe iz zone komfora za malo da napravi pogrešan izbor, ali se vratio tačno tamo gde treba. Meni je ovo do sad tvoj najbolji nastup. Bio si baš dobar. Prijala ti je scena, sviđale su mi se ove tranzicije, sviđalo mi se što si povremeno bio drzak, dobro ti stoji up tempo, sam vezo, sav kešvoj, sam steko, tako da sve je to dobro, bravo. Hvala puno. Odličan komentar, gde je osme? Hvala, ne, kringo se, pažljivo slušam šta priča i uvažavam sve. Najbolji nastup do sad. Hvala. Biće još bolji. Nataša, izvoli. Šta ti kažeš? Kako se tebi dopalo? Sve isto kažem koji Relja. Baš sam nekako ponosna na tebe, bez obzira što ne radimo zajedno. Pokazao si se u potpuno drugačijem svetlu, ali ne lošijem, nego naprotiv, onako, sad nekako doživljavala sam te možda... Tako sam te ukalupila u te neke nežne muzičke varijante i sad si mi došao ovde i razbucao i mene, i publiku, i Mariju, i sve redom. Tako da, super si bio, stvarno. Hvala puno. Polako se oslobođa. Da, divno ti ide. Hvala puno. Darko, s obzirom da ste vi radili pesmu Bebi, ja to ne bi. Kod njega baš vidim ono napredak najveći po meni do sada, jer ti, baš kao što kaže Nataša, navikli smo se onako meko pevaš, neš, sad si baš ostavio se emociju, što mi se sviđa, znači i Bebi, ja to ne bi si opeo emotivno, što je nekad sasvim tvoja neka vizija, međutim, kompletno i nastup, znači i scenski nastup, posvetio si se i zaslužuješ što si ušao u 12. Zaslužuješ? Ej, sviđa što te prekidam. Inače, pre dva dana ti u Made in Balkan kuhinji skuvana jedna mnogo dobra pesma. Čisto da znaš, čućiš je za par dana. Jedva čekamo i mi da čujemo. I zaslužuješ takvu pesmu. Jedva čekam da je čuješ i da praviš. Izvini, Darko. Hvala. Ništa, mislim, stvarno zaslužuješ što si u top 12 i baš mi je drago što te vidim ovde i ovo pokazuje da nismo pogrešili, nego baš naprotiv. Bravo. Hvala. Izgleda da su se naši kandidati jako dobro pripremili za večeras, jer svi imate sjajne komentare do sada. A s obzirom da si ti peva i Đorđijevu pesmu, hajde da saznamo u backstage-u da li se njemu dopala tvoja izvedba. Hajde. Iskustvo, bravo Kosta, svaka čast. Tebi kao da je rođen danas, a ne Valentini. Stežu se neki vratovi, kuva se neka pesma. Svaka čast za pesmu, divno si izveo sve tri pesme. Svaka čast. Sledi nam nastup devojke koja ne znam da li bolje peva, igra ili vlada scenom. Ono što je sigurno jeste da sva tri faktora čine jednu veliku zvezdu. Zadovoljstvo mi je da je najavim. Pre toga gledamo njen profil. To će biti Đana. Navijamo za tebe. Wow, bravo ja. Napokon, nekako mislim da sam na pravom putu. Nekako imam osjećaj kao da su me ovde više prihvatili nego ikada. Kad pričam sa svojim prijateljima, ja najviše volim biti ljubavni terapeut. To mi je drugo zanimanje. Ako treba, obratite se. Ja obožavam sve tuđe ljubavne probleme, u smislu ne daj Bože ne loše, nego u smislu ne znam, on je meni rekao ovo, ja sam njemu rekla ovo, šta trebam odgovoriti ovdje, ovo, ono, to je tako ženska stvar. Ja sam već sad napisala dosta pjesama i o svojim i o prijateljskim problemima. Bilo bi mi definitivno zadovoljstvo da nekoga mogu izličiti svojom pismom. Baš kad sam gladna, bolje ne pričaj sa mnom jer ću zvučati kao najveća bezobraznica ikad, a ni ne želim biti ni ništa, samo sam grintava jer sam gladna i to je to. Daj mi malo piletine, daj mi malo, ne znam, čokolade i ja ću biti bolja od majke. Savjet koji najčešće poslušam je savjet od moje mame. Mislim da ona mene najbolje poznaje i tako rodila žena. Imala sam ja tipa s njom situacija kad bi dovela neke prijatelje pa bi ona rekla Đana ne, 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 i onda bi ja rekla kao daj mama, to mi je prijatelj.
I onda sam se opekla, onda mama zna najbolje. S njom mi je nekako sve lakše u životu majke. Ne znam što je bez. Negativni komentari koje sam dobivala kad sam bila dite na tom takmičenju su najviše zapravo bili fizičke prirode jer sam bila malo butkasto dite, pa ne znam, nosila sam naočale. Na neke stvari sam totalno otupila, a neke me možda vraćaju na te neke ružne momente. Ne možeš sve u životu dobiti na tacni. Mislim, daj Bože da možeš, neki mogu i neki imaju malo više sreće, neki svoju sreću trebaju ili zaslužiti ili će ih pogodi kad tad. Ali mislim da je u svemu ključan rad, rad i rad. Mogu za sebe da kažem da sam jako ambiciozna i da ne odustajem lako. Već davno prošla ponoć, ja neću da krenem, a samo noćas dođi jer teče na vreme. Više ništa nije isto, alkohol i disco, ide litar za litrom, a ti mi trebaš hitno. Imam utisak, naraste pritisak, na ovaj izlazak, povod je za prilazak. Baš bih volela, bez igre ponosa, da pređeš granicu drugarskog odnosa. Ljubila, ljubila, dok bi se ljubila. Ljubila, kako bi se ljubila. Kakav si ti dobar, si do ludila. Ljubila, tako bi se ljubila. Neka noća svaka tura je u moje ime. Znam da nije lepo kad vidiš da žena pije. Neka noća svaka pesma je u tvoje ime. Takva sam zbog tebe, ja to ne mogu da krijem. Jer nikad nisam nikog tako volela. Jako, nikad nisam nikog tako volela. Budalo, nikad nisam nikog tako volela. Dođi ovdje pored mene. Bravo, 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 bravo. Baš si bila dobra. Uvijek nas razmrdaš, uvijek si prelepa, uvijek. Dođi ovdje malo pored mene. Tako. Budi tu na svetlu. Ja bih rekla da stvarno imaš sve elemente da budeš baš velika zvezda, ali o tome će nam više reći i naši koučevi. I moram samo da dodam da tvoj nastup pre dve nedelje je toliko viralan na TikToku i da svi pevamo u IDJ-u tvoju pesmu, odnosno pesmu koju si izvela. Tako da to je baš važno i podsjećam našu publiku da obavezno lajkuje, šeruje, komentariše, deli nastupe, sluša, jer to mnogo utiče na dalji razvoj takmičenja. Ali hajde sada da čujemo Natašu, jer ona je tvoj coach. Izvoli, Nataša. Prezadovoljna sam, presrećna sam, uživala sam. Fantastična si. Fantastična si. Znači... Videli smo da je i Nataša džuskala, da je onako uživala. Jako sam se, bila sam, kako da kažem, kočila sam se. Radila bi ja to jače mnogo, ali nije primereno. A da li imaš možda neku zamerku? Ne. Ne znaš šta kažu? Ne.
Jako sam srećna, baš sam srećna. Hvala puno. Relja? Ma ja uživam od početka, ja se večeras baš dobro provodim. Ako se nastavi večer ovako... Odlično. Mislim, imamo ludilo top 12, imamo ludilo show, ali ajde nije sad to te... Mislim, jeste i to je tema. Ajmo aplauz za svih 12. Ajmo aplauz za to. Dajte me, malo. Stvarno imamo najboljih top 12. Što se tebe tiče, ma bre, ti šuriš, sad ne znam kako ćemo posle delimo bodove, baš tvrdo, ali dobro, doćemo do toga. Bila si odlična, govor tela, sve ti je dobro, nekad možeš slobodno još idi telom do kraja, pevaš odlično, djelo mi kao da si neke delove teksta posvetila nekom, ali dobro, možemo to neki drugi put. Da. Ja možda jes? Recimo da jes. Da, tako mi djelovalo. Ne, dobro. Ja sam dobro, ja to pročitam. A to sam ti ja rekla. Šta si mi ti rekla? Ja sam ti rekla. Nisi mi ti rekla ništa. Nemoj da odeš moje tajne. Ja to čuvam, ja da je pitam. Samo mi deluje kao da je posvećeno nekom. Uglavnom, tako uvek izvođenje treba da bude, da izgleda kao da je posvećeno nekom. Čak i da nije bilo, ubedila si me da jeste, bila si odlična, bravo. Ali rekli bismo da jeste. Darko, izvolite. Ne, prvo moram te pitam, da li si prehlađena malo, glas? Ili... Nisam čak, mislim, malo mi je suh. Tako ti zvuči, to što ne hoću da kažem, da ako si, jer mi zvučiš malo kao da si prehlađena, top si izvadila vokal, znači strašno dobro. Hvala. Pošto tako sam slušao kao da ti je malo prehlađeno grlo, tako mi zvuči bar od... Možda i ja, nemam pojma. Nastup ti je bio savršen, znači bukvalno savršen, imaš sve pohvale od mene. Možda na pevanje na neke momente mislim da možeš malo bolje, da pripaziš na te krajeve, ali toliko si dobra da ovo je, mislim, ti si već zvezda, prava zvezda. Bravo. Hvala. Hvala puno. E sad, Đana, znaš da uvek idemo do backstage-a kada se završi nastup, pa sam htjela da te pitam šta misliš ko najviše navija za tebe? Valentina. Aha. Valentina, nadam se da si uživala u nastupu i svi ostali. Đorđe, reci nam kako im se svidao Đani nastup. Neko prelazi granicu drugarskog odnosa. Jel, čekaj, jel to, reci mi, jel to posvećeno ovde nekom? Reci, klimni glavom ako jeste. Klimnula je glavom, okej. Okay. Posle ćemo mi to da saznamo, vidjet ćemo, imamo eksperte ovde za njuškaranje i sve to. Svaka čast, Đana, na predivnom nastupu dobila si pohvale sve, dobila si čak i dijagnozu od doktor Darka. Mlada devojka čarobnog glasa nam izlazi sledeća na binu. Ona ima toliko moćan glas da kad zapeva, sve nas zaustavi, svi stanemo, svi gledamo i samo uživamo u njenoj izvedbi. Ona je Lejla Burazerović, a pre toga ćemo da pogledamo i njen profil. Po zanimanju sam novinarka i kad bi trebala da napišem članak o sebi u ovom šou, napisala bi pogledajte kako ova šašava djevojka dobro pjeva. Ja uvijek želim da ljudi koji su oko mene da se dobro osjećaju i ako sam ja ovako sretna da i oni budu, inače ne mogu da budem sretna ako oni nisu. U Belgiji živim sa mamom, tatom i bratom. Moj brat je bio baš zaštićnički, ne mogu da kažem to, zaštićnički nastrojen prema meni. Zaštićnički, eto, zaštićnički. Ne mogu da skontam šta je č i č. Č. Čačkalca. Čilimčić. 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 Pa čilimčić. Jel, ne znam reći č, jel č mi ne valja? Lejla je jedna djevojka koja je jako šašava, budalasta, voli da bude, nemam dlake na jeziku, volim da kažem sve što mi je na umu. Joj, ja sebe samo vrijeđam, ja bih rekla ona budaletna, šalim se. Pa ja sam građom malo krupnija i sad što se tiče onih mreža i toga svega vidim da vladaju baš mršavice i to sve. Nekako sad kako ide ovaj fazon body positivity i to sve baš je
utješi me da vidim da smo svi drugačiji. Prije bilo više toga, sad kako sam narasla, malo sam se opustila i volim sebe. Sad mogu to reći. Imam tu neku rutinu kad dođem s posla, odmah idem da pjevam, kupila sam sebi onaj veliki mikrofon i gdje izlazi zvuk i onda kad uključim to, mislim da se sva zgrada trese. Pa mislim da sam se vala više i izblamirala i ispričala sve što sam imala na srcu. Ko što sam rekla, došla sam ovdje da budem ja. Evo vam sve što mi je u glavi, pa vi radite šta hoćete s tim. Telefon zvoni, al nije tvoj glas. Oni te traže, ti misli na nas. Kažu mi da će te pojesti mrak. Vodi me negdje da ne znaju trak. Da ne čuje zlo, sve bit će po tvom. Od brzine svetala, po gradu je lom. Šaržeri i lanci režu asfaltom. Ali ja te do krvi ne dajem, no. Samo tvoja Hanuma, tvoj sam pancir zaštita, tvoje grehe oprala, prokletstvo je voleti probi sveta. Ta Hanuma, oči ti umivala, olovne oklope za tebe skidala. Hanuma, Hanuma, ne dam te, ne dam ja kurjacima. Kako vide svijet oči tvoje, da li vide kao moje oči? Da li je nama dan iste boje, jer ovaj dan će mi glave doći. Laži, laži me da bit će bolje, iako nikada neće moći. Daću ruku da me vučeš dolje, bit ću zora tvojih crnih noći. Ja daću svaki usta, daću šansu da bol mi se svidi, iako jasno se vidi da ti i ja nismo jedno, za drugo ne idi. Lako se skrene suma kada stvari ti nisprto krenu, a zar nije to ljubav, jer ti mi tečeš polako iz vene u venu. Kruže priče o meni da sam bila gde nisam, da sam neko ko nisam uvijek. Niko ne ceni ženu što u muškom odelu može sve i samo sebi duguje. A mjesec mirno gleda noćima, noćima. I budim se samo moćnija. Slagat ću vas sve, lagat ću vas stalno i onako javno. Lažete i vi o meni sve, sve je tako jasno. Poručujete glasno da sa vašeg puta sklonim se. Više motivacije za mene, vi me samo na to terate. Prijatelje držim blizu, a još bliže držim dušmane. Hvala, hvala puno. Hvala. Što me gledaš tako? Čekaj, da se pomerimo. Zato što si lijepa. Joj, hvala. Takođe. Izvijem se, samo malo ovo iz kadra, da režija ne kaže nešto u inir. Kako si zadovoljna? Zadovoljna sam. Mislim da sam bila u tekstu, u elementu i ovo je nešto novo za mene. Ova posljednja pesma je možda isto tražila na neki način da se predaš. Hoćemo da saznamo šta kažu koučevi, da li si to uradila u potpunosti. Može? Hoćemo od Darka. Pa Lejla, meni ti pevaš fantastično. Stvarno imaš vokal velikih mogućnosti, ja mogu tako da kažem, i ja obožavam vokale kao tebe koji imaju snage i u niskim i u visokim tonovima. Definitivno možda ti bolje leže balade, ali sad pokazuješ nešto što ja nisam znao da imaš, to mi se sviđa, tako produži, budi hrabra, odaberi ovakve i ovakve različite stilove da nam pokažeš da nisi samo jedan pevač koji može samo balade da otpeva, nego i ovakve brže pesme koje definitivno ti leže najviše pevačke, međutim pokazuješ i ovo i nastup je bilo mnogo dobar, scenski, samo tako produži. Bravo. Hvala, hvala.
Relja. Pa ja ću probati da dam jednu malu konstruktivnu kritiku. Ti meni, mada te ne znam puno, deluješ kao predivna osoba i deluješ mi onako vrlo umereno i skromno. I skromnost je jedna vrlo lepa osobina u životu, ali na sceni nemoj da budeš skromna. Mislim da ti treba da poveruješ u to da možeš da pobediš, pogotovo što se tiče tvog pevanja, da imaš tu snagu i da sa tom verom izađeš na scenu. Znači, na sceni budi manje skromna nego što si privatno. Eto, to mi fali, ja da pevanje komentariš, nema potrebe, samo više veruj u svoje mogućnosti. Hvala. Hvala, Relja. Nataša, izvoli. Meni se jako dopala večeras. Baš zato što sam nekako uljuljkala si me u te svoje predivne balade i u tako grandiozno predstavljanje istih, a sada si onako bila i koketna, bila si vrlo zavodljiva, glumila si lepo, baš čini mi se da si isto kao što je Darko rekao za Kostu, da je ovo najveći nekako pomak kada si ti u pitanju i meni se ti podjednako lepo snalaziš i na ovom tlu, tako da gazi mala. Hvala, hvala puno. Bili su zaista sjajni komentari naših koučeva večeras, zato što ste svih top 12 odlični, fenomenalni. A mi sada idemo do Đorđija da proverimo kakva je atmosfera u backstage-u i da nam otkrije ko će sljedeći nastupiti na velikoj sceni IDJ show. Svaka čast, Leila, slagaću vas sve. Ja sam od uvek teo da čujem da neko peva tu pesmu u ovom takmičenju. Drago mi je da si to ti izvela neverovatno. Sad, dok te čekamo da se ti vratiš ovde, sljedeći momak koji izlazi na binu je momak koji je privukao mnogo pažnje na društvenim mrežama i o kome se mnogo, mnogo priča. Budući da ga je Relje izabrao u svoj tim prošle nedelje, nije imao priliku da nastupa. Tako da skratit ću sve to da bi čovjek mogao da izađe i što pre izvede svoju numeru i svoj medli. Toma i sledi njegov profil. Ne mogu, sad snimam. Alo, ajde. Ćao. Falovši. Prvi utisak koji ostavljam na ljude je uglavnom, mislim, ono što je meni rečeno, kao izgledaš mnogo nadobudno i nezainteresovano. Ali onda skapiraju da uopšte nisam takav. Ono što mi moji bližnji zameraju je što sam nenormalno tvrdoglav. Ali meni je to super, ja to volim. Ja volim što sam tvrdoglav. Kao, to će tebe kao da uništi, ti ne znaš. Ti to što držiš u sebi, to kao, to će da te ubije, ono, ne interesuje. Znači, ima budem tvrdoglav ceo život. To što je Nataša rekla da bi me ukrala iz Reljinog tima, to mi je baš ono imponovalo, baš mi je puno srce bilo. Mislim, može Nataša me ukrade, ne mora da ima veze s tim. Šalim se. Ne volim stidljive devojke. Nikad me to nije privlačilo. Jako mi je iritantno zapravo. Volim smele devojke, ono kad mi kaže direktno nešto, to mi je baš gotivo. Devojke koje su ušle u top 12, sve su jako lepe, ne bih nijednu izdvojio. No, zapravo možda jednu. Ali neću da otkrivam. Koje? Imam ja simpatiju, da. Kao dete sam učestvovao u muzičkom takmičenju. Imao sam 13 godina kada smo tata i ja došli ovde. I to mi je, mogu da kažem, jedan od najgorih perioda u životu. Mama i sestra su ostale na Kosovu i Metohiji. Gde su i dalje i željno iščekujemo da i one dođu. Najviše sam zahvalan svom ocu, zato što je on doslovno posvetio svoj život meni. On je bio u svemu tome, ono, sve vreme i najviše sam mu zahvalan. Naravno i mama, ali tata je ozbiljno dao gas. Kada je bila audicija za IDJ show, paralelno sa tim je išao i prijemni za glumu, za koji sam se ja spremao ono predugo i baš sam bio zagren za to, kao gluma i sve super, glumac. Ali sam ipak odlučio ono da izaberem ono za što sam siguran da znam da radim. To ne.
O kako tako lako uzima i daje, s osmehom hoda paklom koda ne zna šta je. Kaže kraj je, pa šta ako kraj je, ljubi me još malo, malo pusti još da. Oči su ti tako hladne, u njima je zima, na taj pogled lako padnem, poželim da te imam. U sobi od nikotina, koža od karmina, a sutra andijamo. Tako mi trebaš, al si zadaleko, dođi ko nekada ne zazna neko. Ne leče druge žene, jer nisu usne njene, ali bez tebe mi je hladno leto. Ti si highlight, ti si sci-fi, jer sam kriv što sad živim te nightlife. Divlji Balkan, još jedna poslednja noć, samo hotel zna broj za nas. U rođenom sam gradu stranac, nemoj da kriviš me. I šta mi vredi zlatni lanac, kad te ne ljubim, ne. U rođenom sam gradu stranac, al me znaju ulice. Kad me se setiš jednog dana, dođi i uzmi me. Tako mi trebaš, al si sad daleko, dođi ko nekada ne sazna neko. Ne leče druge žene, jer nisu usne njene, ali bez tebe mi je hladno leto. E sad, gde stati? Valjda će nam namestiti svetlo. Dobro, kako si zadovoljen? Pa dobro je. Dobro? Pa dobro je, šta pa dobro je? Šta kažeš ti, Relja, je li dobro? To je, ja sam malo vreda poveren da je ovom fin dečko, on mangupčina. Jel si video ovo? Mi prošle nedelje u studiju vodimo razgovor, ja rekao njemu treba pop pesma, on je pop pesma napravili ljudi tri pesme i na kraju se ispostavilo da je ovom mangup, čućete na kraju kakva mu je pesma napravljena. Šalim se, bio si odličan i sviđa mi se što si pokazao jednu drugu stranu tebe, hoću da ideš dalje da vide ljudi da si mangup, nisi samo dobar dečko. Natoša, da li si ti uživala u njegovom nastupu? Da, ja. Tomo, koliko si ti imao godina kad si se pojavio prvi put, da kažem, pred širim auditorijom? 12. Da. Ja sam toliko ponosna što sam te gledala i slušala kao dečaka, a sada sam svedok jednog tvojeg, da kažem, muzičkog sazrevanja. I kada sa 12 godina, znaš, tvoji vršnjaci često žele da se bave muzikom da bi bili popularni. A kada kao dete želiš da se baviš muzikom, sigurno je ljubav prema muzici jedini razlog zašto hoćeš da muzika bude tvoj, čini mi se, životni neki izbor. Ja ću samo da navijam za tebe i da ti budem vetar u leđa zato što si ti si muzičar. Hvala vam puno. Hvala. Darko, šta vi kažete, kako se vama dopalo? Ne, potpuno se slažem sa njima, samo mislim da danas si mi malo nesiguran na sceni, ne znam šta je, kao da mi deluješ... Pa zato što mi je strano sve ovo, nikad nisam imao nešto kao koreografski to. Da, zato što očigledno to, što prošli put si bio baš siguran na sceni ovako, samo to mi fali, pevanje ti je super, mislim imaš emociju, možda i to što ti kaže Relja, opusti se još malo, slobodno, top si, nemaš... treba da istražuješ više i više na sceni baš, kao što kaže, i stilski, jer možeš, ti možeš. Možemo. Definitivno. Hvala. Da li si zadovoljan komentarima? Da li si zadovoljan komentarima? Naravno. A šta ti misliš u backstage-u, ko najviše navija za tebe? Valentina isto ili? Dobro, pustite, deci. Hajmo onda do backstage-u da vidimo kako su, da li su oni uživali i kako im se svidao Tomi nastup. Tomo, ne mašiš. Ipak svi hoćemo meso. Pusti te balade, čoveče, i daj nam nešto malo sirovije. Svakako odlične komentare si dobio. Sviđa mi se kako si sve to izveo, ali sledeći put malo...
Ako, sledeća devojka koja izlazi na scenu je devojka koja nas uvek uvuče u svoj svet kada to radi. Ona je zaplakala prošle nedelje kada je Nataša prozvala njeno ime. Ona je Sanja i gledat ćemo prvo njen profil pre nego što izađe na binu. Aplauz za Sanju. Najveći san bi mi bio, pored svog imena i prezimena, da generalno stoji da sam ja pevačica i da ja budem prepoznata kao pevačica. Svako večer, meni je to bukvalno izduvni ventil, ja igram pred ogledalom, tu je, znači, meni to najjače na svetu, ja bukvalno tako slobodim sebe, što god osjećam taj dan, koliko god mi je teško taj dan, negativno da sam, ja napravim svoj koncert i ja sam posle toga super. Te stvari ono kao koje su baš onako generalno jako strašne, mene to previše uzbuđuje, tipa opsednuta sam time baš okeanima, dubinama i tim svim strašnim stvarima, obožavam da ronim i da plivam i mnogo volim trilere, horore, mnogo volim o serijskim ubicama da čitam, da slušam, da istine o svetu i svašta nešto, to me interesuje, generalno to volim da čitam dosta o tome, mislim kao teorije zavere šta već, ali da, to volim. Kao dete sam bila jako nestašna, bukvalno moji roditelji su baš bili onako zabrinuti šta će biti sa mnom. U poređenju sa mojom sestrom koja je 4 godine starija od mene, ja sam ono, ta koja je neposlušna, koja je malo buntovnija, koja tako brzopleta, više se svađa od sestra, tako da sam ja ona za moje roditelje kao kako ćemo mi sa njom, šta ćemo mi sa njom. Što se tiče mojih roditelja, baš bih voljela da ih učinim ponosnim i da onako da im se zahvalim i da znaju koliko sam zahvalna za svaku žrtvu koju su radili i za mene i za sestru. Toliko sam zahvalna Bogu što imam takve roditelje da ja samo mogu da im kažem hvala i ono kao pokušala bih inače da im se odužim u životu, naravno napravit ću da bude tako. Trudim se onako da ispravno idem kroz život koliko naravno mogu, naravno, svi grešimo, ali da, jako verujem u Boga. Da, ljudi često kad me vide onako pomisle da sam neke druge nacionalnosti zbog tamnog tena i ne znam šta im je to tako drugačije, ali da, dosta dobijam komentare kao jesi li ti neka Arapkinja, još kad čuju ono što studiraš arapski i tako neke stvari da pomešaju malo. Bi da ti oko vrata stavim četan, tuga mi u oku dok ti ideš, ja ne gledam. Stavila sam okup novi, suze meni kvase lice, kada mi se vratiš mili, teći će radosnice. Mama, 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 još mi se osnove javlja. Mama, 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 što mi fali to ne shvatam. Laga, laga, lagao me, da nikad pored njega neće biti neka druga. Laga, laga, lagao me, da zauvek će budna sa mnom dočekati jutra. Laga, laga, lagao me, da njegovo će srce samo za mene da kuca. Laga, laga, lagao me, i lagat ćemo opet ako sretnemo se sutra. Okreću se za nam, nije u redu da spavam sam, teko da prođe bude galan. Lošeg je momka rodila mama, sestro ne daj me da me odvede, ja ga volim al to je loš momak, sestro drži me kad se napijem da ga ne zovem, to je loš momak. Mama, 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 još mi se u snove javlja. Mama, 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 mama
Hvala. Wow, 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 wow. Sanja, svaka čast. Hvala. Svaka čast. E, sad smo matching, jel da? Da. Ja. Čekaj, jel mogu ja ovako, oprosti? Oh, ceo dan se bavim ovim. Mislim da svaku industriji... Svaku industriji treba da ima neku psihoterapiju. Ja bih voleo prvo Nataša da počne. Kakva je terapija tvoja bila sa Sanjom? Ovoj čovjek je totalna buda. Ne, samo se... Izvinjam se, nastavim se. Posle ćemo da nazovi se rešim. Sanja, uživala sam i večeras. Volila bih samo da si malo više relaksirana kada je tvoj pokret u pitanju, jer stvarno mislim da ne postoji razlog da budeš nesigurna i ne moraš slepo slušati koreografe. Imala sam utisak da malo onako kao vodiš računa preterano da budeš tačna u koreografiji. Mislim da ne treba da budeš tako striktna i tačna, nego da pratiš svoje telo, vrlo si seksi večeras i mislim da treba da se samo malo više opustiš i da sama uživaš u svom nastupu, pa ćemo i mi još više, a uživali smo i večeras. Hvala puno. Hvala Nataša, divni komentari. Evo Relja da završi svoju rečenicu. Završit ću posle. Mislim da si izabrala dobre pesme za sebe, ali isti mi je utisak kao Nataši da pokretom nisi otišla do kraja. Pogotovo ovde kad si bila sama, ja sam tu očekivao eksploziju. Ja ne znam koliko ti znaš da plešeš, ali očekivao sam da to bukne. I kao da si suzdržavala u sebi, a očekivao sam eksploziju, tako da daj nam sledeći put eksploziju, a ovo drugo je sve bilo dobro. Đorđe, šta si mi rekao neki dan da ti rekao neko na ulici? Da, prilazila mi je babi, rekla, sine, ti si onaj sa televizije. Ja sam rekao, jesam, bako, ona kaže, a što tebe onaj ćelavi mrzi, tako? Ovo je samo da... Ne, ne. Ja sam rekao, bako, privatno se znamo, nije on tako, mislim, mi pravimo samo šou i tako mi volimo da si... Da, da zna baka i da znaju ljudi, ja tebe stvarno mnogo godim, ali ti si stvarno mnogo ludi, ja to mislim kao pozitivno. Tako da ako se nekad ljudima učini, onda šta da im se učini, vide ljudi da si lud, to je... Ali baka nije primetila. Opet. Teo sam da ti se izvinim, ali ne idem, jel te? Uglavnom, gotivim te, brate. Takođe, brate, možda sledeći put uspemo da dođemo... Da iskomuniciramo bolje. Inače, nastup, to je kao glavni utisak. Pevala si, čini mi se, do sad najbolje. Birala si dobre pesme. Daj, bre, taj pokret do kraja, da vidimo vatru. Hoću. Eto ga. Hvala, Relja. Pa ne, mislim, totalno se slažem. Samo hoću isto za pevanje da ti kažem da ovaj stil možda ti najbolje leži ovako. Vidim da se vokalno ti odgovara ovakav stil pesme. Definitivno samo se opustim više na sceni. To što su ti rekli, mislim, nema potrebe da se ponavljam. Ne mora da budeš striktna u koreografiji, budi slobodna. Ti si i tako dobra na sceni. Ovako se malo da se, kao da se ne daješ 100% zbog toga. Hvala puno. Hvala Darko, dobila si konstruktivne i savete i kritike. Znaš na čemu treba da radiš, ja mislim da ne bi trebalo puno nešto da promeniš, ali to sam ja. Možda sledeće godine budem žiri. Vraćamo se kod Danice u backstage da vidimo šta se tamo dešava, da li sam je slagao da je tamo atmosfera fenomenalna. Ovde je sjajna atmosfera, Đorđe, jako mi je drago što si mi ustupio mesto da i ja ovde budem malo sa našim dragim kandidatima. A devojka koja će nam se sledeća predstaviti na velikoj sceni je devojka od koje uvek očekujemo da bude izuzetna, da nema greške i uvek se tako do sada i prikazivala. A ona je Barbara Popović. Ja sam Barbara, ja sam lepa. I znam da pevam. Nemoj, ovo nakačite. Najbitnije u životu mi je moja porodica i moj pas. Najsrećniji uspomen iz mog djetinjstva je kuća mog deda i moja baka. Sve bi uradila da vratim to vreme. Baka i deda su me razmazili i oni su krivi što ja ne mogu nigde da idem sama. Baš se plašim svega. Naprimer, da mi neko ne upadne u kuću i ja zamišljam neku krimi scena u glavi, onda sam mrtva. Mislim, to je horror film i zato ja uvek
kažem da ja neću da ostanem sama. Ja dok se ne udam, ja ne idem iz kući, mama. Samo da to znaš. Ljudi mi ne prilaze i nisam dopadljiva ljudima zato što imam jako arogantan stav. Nek mi ne prilaze, bre, sad. Ne volim kad mi prilaze, baš. Ljudi misle da sam ja zla. Zbog ovog izraz lica, ja nisam zla, ja stvarno nisam zla. Kad je u pitanje moja sestra, e, tad sam zla. Ako mi neko povredi moju sestru, ja ću demon da postanem, samo da znate. Kad se zaljubim, pa ja plačem kad se zaljubim. I uvek plačem, uvek drami, mislim, to je... Nema veze. Neću da se zaljubim. Se blamiram uvek. Stvarno, zato što sam jako smotana i negde padnem. Bila je zima i ja u jedan kafić. Imao ovakva staklena vrata i ja, mislim, ja, mangupka, da pokažem samo sebe. Udarila glavu pred celom kafiću. I ja, ljudi gledaju sramo. E, to ti je moj život. Ne mogu da budem dama, ljudi. Ja sam muško. Imam želju da budem pevačica. Pevačica? Da budem jako dobar pevač, bre, pevačica. To mi je želja. Od koga te sretnav, na tebe mislav. O, boj.
kulen vo mrake znaj kako kranica sum jazbe svoj od kraj sekoj den ja snova laga pak je smisluvam deka bez tebe sum ko sitna labica no bez tebe ne mirisa na prolet ne mirisa na sreća ni kapka ljubovne veke vo nas bez tebe ne mirisa na prolet ne mirisa na sreka ni kapka ljubov nema veke vo nas bez tebe jas ne slušam ni radost jas ne gledam ni sunce ni gubam si te i sedila Wow, Barbara. Crveno je bolje boja ljubavi ili rata? Ja ću da pomerim malo haljinicu, ako nije problem. Pa ljubavi. Ljubavi. Kaži mi, sve tri pesme su makedonske, je li tako? Jeste. Divno su zvučale, stvarno. Kako si ti zadovoljna svojim nastupom? Zadovoljna sam. Vidjet ću vam šta će da kaže moj mentor. Ajmo od tvog mentora, Darka, s obzirom da je u vašem timu Barbara. Ne, ja moram da kažem na makedonski ke zborujem. Pak sam gord što sam makedonec pokraj tebe, imaš prekrasen glas i ubavo što odbra makedonski pesni. Бидејќи во Македонија многу се гледа IDJ шоу, а ти си правиот представник од Македонија. Совршено ги отпеа песните и многу ми се свига сценскиот настап. И сега да те фалам, нема веќе потреба, сите слушаат како пееш, растураш. Единствено што сакам, некоја следните мисли да те видам во нешто, не балада, да те видам некоја брза песна, бидејќи баладиве се фантастични и ова е повеќе од десетка. Браво! Svaka čast. Mislim da smo svi ovo razumeli, nije tako teško, težak jezik, jako smo slični. Nataša, ti si imala priliku da radiš sa Barbarom kratko do duše. Kratko, ali meni je bilo prelepo. I meni. Ti izgledaš kao muzička diva i pevaš kao muzička diva. Da sam ti ja mentor, ja bih te u trećoj pesmi gurnula preko malo preko granice, ne da ideš na granici, nego bi te gurnula preko i na toj haljini bi postojala možda dva, tri dugmenceta koja bih otkopčala. A pokidala mi se sad pre nastupa. Danica je ispod, da znate. Znači, i da to sve spadne i da se malo ogoliš u smislu i vizualnom i muzičkom i da nas odvezeš u neke u neki drugi svet, u neke brže ritmove i kao što sam ti onomad skratila suknju, tako bih te večeras malo skinula i u toj trećoj naterala da nas prijatno iznenadiš, a znam da možeš. Hvala Nataša. Relja, je li bi ti menjao nešto? Pa ne bi ja, mislim, ni skitao ni kratio od ništa tu. Meni je za sada ne ostavlja prostor ni za šta sem za bravo. Ali volao bih jako da od tebe dobijemo i još jednu stranu, jer vidim da nisi samo to što si nam do sad pokazala. Svi smo ovde shvatili da pevaš van serijski. Hoćeš da nam pokažeš još nešto? Vidjet ćemo, ajde. Ja se tome najviše radujem. Tako da za sad samo bravo, jedno veliko bravo, a čekam da nam daš još nešto pa da možemo malo da i diskutujemo. Hvala žiri, hvala Barbara, sakamo te svi ovde u studiju i svi na malim ekranima. Sada idemo kod Danice da vidimo ko to sledeći dolazi i pridružuje se ovde na bini. Bravo za našu divnu Barbaru koja je ovog puta bila fantastična. Pre nego što vam najavim ko će se sledeći predstaviti na našoj velikoj sceni, moram da vas podsjetim da lajkujete, šerujete, da slušate sve naše takmičare na svim streaming platformama, jer na taj način menjate igru. A sledeća će nam se predstaviti devojka koja je prošli put pevala pesmu Brižna žena. Mi od nje očekujemo uvek mnogo više, ali hajde prvo da proverimo kako se ona snašla u pripremama za večerašnji nastup. Tijana Trivić, Zona. Yeah.
Ja sam prosto od ovog žela se bavim muzikom. Par puta u životu mi se dogodilo da sam od jako bliskih ljudi čula stvari kao što su, na primjer, ti nikada nećeš biti zvezda jer nemaš kapacitet za to. I ja ne kažem, to mene jeste neverovatno povredilo, pogotovo jer je kao osoba zaista bliska, ali mi je to bila i ogromna motivacija. I onako, ne sjećam ga se čisto traumatično kao nešto što će da me zaledi, da me zablokira, nego ono, pokazat ću ti da nije tako. Odrasla sam maltene na jednom jezeru na kom su moji mnogo voleli da kampuju. Ja sam obožavala da, sad glupo zvuči, da uhvatim žabu. To nije bilo samo hvatanje žabe, ja uzmem tu žabu i sad zaista ne preuveličavam. Ja po pola sata, 45 minuta onako čučim i držim tu žabicu na ruci i pevam joj. Obožavam sve vrste zaista života, imala sam mnogo kućnih ljubimaca, trenutno imam 3 psa. A ja verujem u energiju, tako da, bez obzira da li se gleda u pasulj, tarot, šta god, nebitno, ja verujem da se naša energija i naše neko stanje manifestuje na razne načine. Mogu da zaplačem na bilo koju svadbu na ulici, na psa, na beskućnika, na bilo kakvu emotivnu. Ne mogu da bude uopšte kao negativna situacija. Mislim da čak možda na pozitivne priče još više plačem. Verujem u to da na kraju života ću imati pregrš stvari kojih ću se sećati. E sad, jedna čudnjikava stvar, ali plašim se malo zaboravljanja. Da mi se ne desi takva ironija života, da se ceo svoj život trudim, da mi se desi što više stvari, da iskusim i da onda ne mogu da ih se setim. Ali ostane trag, negde na neki način. Možda za to ovo isto radim, možda želim da ostane trag. Ne znam. Tu ću da te krijem, tako bolje mi je. Oko mene zmije, svaka vide krv mi pije. Fantazije, tu ću da te krijem, tako bolje mi je. Večeras mi budi što nije da nije. London, Paris, veli grad. Imam sreće, ne i nas. Svuda bili tebi sad. Nazad u Avlije, otvare kapije. Kartije, statnik, sad bih dala. Što mi je? Na portu se djaše to zone za pirče. Tu se špaciruje manulaš bankirče. Na portu se djaše to zone za pirče. Tu se špaciruje manulaš bankirče. Pleš, pleš, pleš. A ti mi pleš, pleš, pleš. A ti mi pleš, pleš, pleš. A ti mi pleš, pleš. Puna se hara, miris behara, aprije, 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 čaršija raja, luda i mlada, divrije, divrije duh. Dižem prašinu dok dajem gaz, 120 nasad je pun. Unutra dim i kratak je pitilj. Sija mi nakide žavu, svi lajkaš mirni jedan dug. Pijan u taksi, ja ne znam put. Vraćam se majci u Bosnu. Kartije, zlatnik, sad bih dala. Dajms, vratim nazad. Avli, avli, one znaju šta mi je. Na portu se djaše to zone za pirče. Tu se špaciruje manulaš bankirče. Na portu se djaše to zone za pirče. Tu se špaciruje manulaš bankirče. Pleš, pleš, pleš. A ti mi pleš, pleš, pleš. A ti mi pleš, pleš, pleš. A ti mi pleš, pleš, pleš. Wow. Zona Zanfirova i Vojaž. Svaka čast.
Svaka čast. Kako možeš tako visoko stalno da pevaš? Jel si dobro? Če sedneš malo? Pa trudim se, vežbam, radim. Aha, strava. Mislim, meni je bilo ludilo. Relja? Pa dobro, ti kad nastupiš, to je nekako prezentacija više talenata, ne samo jednog. Iako, mislim, smatram da na svakom od talenata koji imaš podjednako treba da radiš, do pola pesme si se užasno plašila ovih visina koje treba da dohvatiš. Onda je, ja sam ti u jednom momentu viko drsko i onda izašla ta drskost i bila si bolja. Nemoj da se plašiš da pevaš, malo si grešila, ali to je ti imaš preveliku želju da previše stvari pokažeš svaki put, da dokažeš da vrediš. Ja znam da vrediš, veruj da vrediš, ne pregorevaj u želji, dobra si, sve u redu. Hvala. Nataša, s obzirom da smo navikli na njene autorske pesme, kako ti se čini ovo? Meni je ovo bilo fenomenalno i super mi je to što si se poigrala sa stilovima, prelepo izgledaš i najlepši deo u celom ovom performansu bio mi onaj kad si se smejala. Kad si se nasmela, tad sam videla i da najviše uživaš, tako da bih voljela da sljedeći put bude od početka do kraja tako, znači da bukvalno ne razmišljaš o tome o šta mi mislimo, da ni o čemu, znači nego bukvalno da budeš 100% unutra, a do toga te deli samo jako, jako, jako malo, a svega imaš, nego bukvalno samo da se, ono, opusti se. Hvala, Nataša. Darko, će biti teško bodovanje? Bodovanje već je teško, ne znam kako ćemo da podelimo, ja ne znam. Ja ne znam isto, pa, bukvalno. Pa ko ono i šešira? Random ono, eci, peci, peci to. Znaš šta, Zona, moram da te prvo pohvalim, ti si i u tuđim pesmama autor, dobro si isklopila, ne znam kako, tvoja ideja je bila ovako da se... Pa moja neka ideja je bila da se napravi kao neka nova pesma od svih ovih pesama, da, ne... ali sam uz pomoć i Reljenih producenata i Relje i svi smo to na kraju zajedno uradili da ispadne ovako. Mogu da kažem da stvarno originalno zvuči, pošto ti znam da si autor i tako mi zvuči kao autorska pesma. Na početku je zapravo moja autorska pesma, Fantazija. E, vidiš. Tako da ima i moje pesme. Prvi vers je njen. A, da. Odlično. A, da. Baš to mi se i sviđa mi se, nastup ti je stvarno dobro, na sceni si mnogo dobro. Pevački možeš bolje, definitivno. Mogu definitivno. To je moj utisak, ali si stvarno, ti si rođena za sceni i kao autora si dobra, baš si dobra. Produži tako, dalje. Da, pevački možeš bolje, nemoj da razmišljaš o pevanju kad izađeš na scenu, opteretiš se svaki put, pusti se, pevaj, uživaj na sceni, scena je tvoja. Sad se iskreno nisam toliko opteretila, više sam se nekako malo slabije čula, ako sme to da kažem, ali dok sam probala na probama i sve to, uspjela sam da postignem taj moment gde se opustim i samo pevam jer pevam. Tako je. Stvarno. Super, vredna si, grizneš, opusti se, gledamo se dalje. Ćao. Hvala publiko, hvala mentori, stani bre deće, stani, ostani ti tu. Evo, sad menjamo mesta. Hvala i žiri. Mi se polako bližimo kraju, ostalo je još 3 nastupa. Idemo kod Danice u backstage da vidimo ko sledeći ide. Bravo, Zona, sve si nas ovde oduvala svojim nastupom i ako vam se dopao Zoni nastup, publiko, znate šta treba da radite. Dakle, slušajte, lajkujte, šerujte i sve ostalo što je potrebno. A sledeći momak koji će nam se predstaviti na sceni je deo Natašinog tima. Njega kažu da su razmazile devojke iz njegovog tima, a i Nataša. On nas uvek oduševi emocijom u pesmama koje izvodi, a on je Edi. Fudbalom sam se baš dugo bavio, pošto sam trenutno ovdje, ja bih rekao da sam bolji pjevač, da igram možda u Barcelone, rekao bih da sam bolji fudbaler. Najsmješnije su one glupe fore, a ja sam u tom specijalac. Da imam knjigu, zvala bi se Ljubavni jadi mladog Edija. U ljubav sam bio povrijeđen puno puta i to od jedne osobe, ali i to mi je napravilo neku barijeru i ne znam da li sam uopšte spreman da se više otvaram ljudima i da ulazim u neke ozbiljnije veze, ali tuga, čemer, jad i poneki osmijeh. Omiljeni stih iz svih pjesama mi je Imali andu za nju. Na djevojke te savršene, koje su svima savršene, mene ne privlače. Ja više volim da kopam, da nađem tu neku ljepotu iznutra i ja se pretežno zaljubim u neke mane.
osobi. Što se tiče plakanja, ja mislim da mene niko u životu, osim mojih ukućana, nije vidio da plačem kad ja zatvorim svoja vrata od sebe. Tu se dešava sve i svašta. Meni je ružno kad vidim nekog muškarca da ono plače, ali svi smo različiti, naravno. Ja kad gledam one ljude što se provlače kroz one uske pećine, mene znoj me odmah udari i samo listaj dalje. Ja se nisam zavlačio u uske prostore, tako da još nisam siguran kako bi podnio to, ali... Pa najsmješnija stvar koja mi se ubjedljivo desila je kad sam, ne pitajte kako, u Zagrebu ostao go na sred balkona. Vjerujte mi, nije bilo prijatno ni sekunde. Pa preseljenje u Beograd malo mi je teško palo, pogotovo kad nazovem roditelje, pa oni tamo sjede u kuhinji i gledaju TV, gledaju emisije, meni se ovdje knedla skupi, ali ono, iskuliram jednostavno, takav je sport. Kako si uspeo Relju da pretvoriš u kafanu, to mi nije jasno stvarno. Bilo je naporno. Jesi ti zadovoljen? Pa iskreno ja sam. Aha, šta je ovo? Pa probaj. Neki sokić od jabuke. Ne pijem to. Probaj mi čita nije soka. Idemo od Nataše. Pa, Edi može sve. Mislim, on peva fantastično i večeras se pokazao u malo drugačijem svetlu i stilski, dakle, estetski i muzički. Ja sam jako zadovoljna. Volila bih da nekako samo još ti fali par onih nekih, kako ti kažem, 10% da bi onako zasijao u punom sjaju, ali... mislim da ti jako dobro ide i da si iz emisiju u emisiju sve bolji i nekako da više uživaš, da si više prisutan i mislim da najbolje tek sledi. Trudim se. Hvala vam. Hvala, Nataša.
Relje, jel deliš mišljenje sa Natašom? U suštini da, bilo mi je glavni utisak da mi je bilo zabavno. Na par mesta ima nekih narodnjačkih ukrasa koji baš ne pripadaju ovde ovoj pesmi, ali dobro, on tako peva. Možda je mogao da ih izbegne jer im tu nije bilo mesta, ali to je ono, možeš i da preskočiš kao zamjerko, to je meni mrvicu zasmetalo. Sad kad sam te video u onim baš emotivnim stvarima i ovoj, mogu eto da kažem da mi se malo više sviđaš kad ima emocije. Nekako ti si mi čovek pun emocije, lepo mi je ovo i kad je zabavno, ali emociju uvek treba da forsiraš, bar mi je to neki trenutni utisak, ali bio si odličan, peo si dobro kao i uvek, da te ne hvalimo previše, super si dečko i sve to tako. Hvala ti Relje na kritikama. Ništa, ništa. I pohvalama. Darko? Pa, pevanje ti je uvek stvarno fantastično. To što kaže Relja, i ja sam to primetio, ne moraš svugde da stavljaš te narodnjačke trilere, pošto da, pevaš ih savršeno, ali nekad nije dobro da uvek imaš to. Znači, probaj da neke momente baš treba da se otpevaju pop ili ne znam, malo drugačije, za da dođe do izraza taj tvoj prelepi glas, koji stvarno imaš fantastično. Dobro, ali to je njegov manir. Mislim, to ne je, kažem, to je ali on manir. Može, ja sam ga, mi smo malo probali u studiju, on bukvalno može da peva može sve kako svašta, hoće, po da. Meni, tako da, mislim da je ta zamerka, ja mislim da možeš, ja ne bi ti rekao ovo da mislim da ne možeš, a manir ti je super i produži tako, samo, znaš kako, to je još jedan plus koji ti možeš da dodaš, pošto neke pesme, i po meni, ja kao što Relja kaže, ne bi stavljao svugde na što je isti začin. Malo bi promenio taj začin. A on može da menja. Sigurno. Da ne može, mi ti ne bi rekli ništa, da. Razumeš? Nego, pošto stava da možeš. Razumijem. To je zapravo posto. Kompliment. Hvala. Hoće Edi od trilera, ali neće trileri od njega. Baš. Hvala vam žiri, hvala divna publiko. Bližimo se kraju, imamo još dva nastupa. Idemo kod Danice da nam brzinski najavi ko je sledeći. Veliko bravo za Edija, pobrao je sve simpatije ovde kod nas u backstage-u, a sada će nastupiti momak koji nas je sve oduševio svojom energijom, ali i svojim talentom i dokazao je da je zaslužio da bude u top 12. Aleksa Žikić. Dve najveće predrasude u meni jesu definitivno da sam jako tužna osoba, emo lik koji će da sedne u uglu svoje sobe i plače u mraku, a druga je to da imam baby face i da stvarno ne izgledam kao da imam 20 godina. Mislim, Nataša me je nazvala bebom, tako da sam ja neka beba IDJ takmičenja. O svom fizičkom izgledu mislim diskutabilno. Jako puno treba da se radi na mom fizičkom izgledu, ja stojim iza toga. Zadovoljan sam facom i tom, ali kao telo, hoću da do perfekcije sve. Fun fact o meni, nikad u životu nisam bio zaljubljen. Smatram da sam jako brižljiva osoba, tako da ako se povežem sa nekim, pevao bi joj, kuvao bilo šta, samo da ona bude srećna i da. Najstarija žena koja me muvala ili koja je probala da me muva na Instagramu ima 27 godina. Naravno da starije žene takođe mi prolaze. Da skupim hrabrost i pozovem neku osobu sa naše strade na piće, to bi definitivno bila Angelina. Najgori trač o sebi bi bio to da sam slao ljudima neke slike neprikladnog sadržaja. To me onako šokiralo, ali me je lepo i nasmejalo, tako da, eto, bar mi je popravilo dan. Idoli u životu mogu da im budu samo moji roditelji, zato što su oni najjači ljudi koje sam ikada upoznao i na njih se ugledam i hteo bi da jednog dana budem jak kao oni. Za sebe bih rekao da sam u nekim situacijama bio jako loš sin i da se kajem toga. Naprimjer, imao sam momente kada sam pobesno ili loše odreagovao, ali to sve shvatam sad kada sam stariji. Ovo što radim, delimično radim i zbog njih, da bi na neki način mogu da im vratim i to u desetinama, mnogo više brojeva nego što su oni meni ikad pružili, ali to je onaj osjećaj poštovanja prema roditeljima. Na sebe sam jako ponosan zato što nisam odustao od svog sna, nisam odustao od toga za čim sanjam celog života i čime želim da se bavim, tako da, jako sam ponosan na sebe.
Pogrešnom si mestu našla malo ljubavi, u pogrešnom čoveku znak sigurnosti. Šta će tebi moje laži s pola istine, takvi kao ja od kada vole najviše. Na pogrešnom si mestu našla malo ljubavi, u pogrešnom čoveku znak sigurnosti. Šta će tebi moje laži s pola istine, takvi kao ja, kada jure me kuje egzotične. Kada sam mrtva pijan, to mene dotiče. Samo mi ona prija kuje egzotične. Jure kada sam pijan, to mene dotiče. Pomla tvoju meni pali alarme. Ti si da u glavi glasovi mi galame. Zvezdama solo kratim repove. Nisam spreman da se dam, a ni da dam te nekome. Dobri u školi, loši momci u lovi. Znam šta te loži, bele ruže i pištolji. Opet si u gradu, znam imate u svakoj pozi. Djavo nosi pradu, tvoje ime i tvoje oči. Bez tebe samo problema nje, oh. Bez tebe samo problema nje, oh. Problema nje, problema nje, oh. Bez tebe samo problema nje. Na pogrešnom si mestu našla malo ljubavi, pogrešnom čoveku znak sigurnosti. A što će tebi moje laži s pola istine, takvi kao ja od kada vole najviše. Vole najviše. Da smo mi ovo, Aleksa, gledali. Ovo kao da je bio neki spot u ove lisice, dobro izgledaju. Kako se tebi čini tvoj nastup? Potrudili smo se. Sad ćemo da vidimo šta koučevi imaju da kažu na to. A ko će prvi? Coach number sredina. Jel može? Nataša? Aj, Nataša. Naravno. Ja tebe ne mogu nikako da zamislim u ulozi, ono, lošeg momka, stvarno. Iako je sve ukazivalo da to jesi na sceni. Mislim, stvarno sam uživala, ali nekako ti si mi to, ti si mi dete. I onda mi je to malo bilo onako, znaš. Šta će na Robi i tako mali? Ja mislim da je bilo filmski. Ja. Ne, ne, jeste. Možda je nevin. Mislim. Jeste, nego ja njega tako doživljam i onda sa sve vreme mi je bilo malo neprijatno. Ali pevao si božanstveno, izbor pesama ti je super, ovaj, ali kažem ti samo daj malo ono, bukvalno, znaš, rano si završio zatvor. Razumem, hvala. Hvala, Nataša. Hvala što si nasmijala mene i cijelu publiku. Mislim, nekoga još na TV ekranima. Darko? Pa ne, mislim... izgledalo kao da nisi hteo da izađeš iz zatvora, nije ti bilo mesto tamo. Definitivno, nastup je super bio, možda ne baš za tebe baš, nemaš takav flik. Možda Đorđi bi odgovarao više ovde da u ovom zatvoru. Sa koje strane, Darko? Sa Lisičije pa, ili Lisičije? Ti biraj. Pravo ste. Nego, meni što se svidelo se je pevanje. Ovaj put si stvarno pokazao totalno različito, pred toga sve si bio kao nizak, nisko, sad si baš si se opustio, super si pevao i leže ti ovakve pesme. Potrudio sam se da primim savjet koji ste mi dali, sad ću da se trudim sve više i više da pokazujem svoj glas. Pa znaš zašto, stvarno imaš lep glas i ti si pred toga samo pokazivao nešto sakriveno, znaš, nismo mogli da te čujemo, to si ti, ti možeš još bolje, to će tek da vide svi.
Naravno, hvala puno. Hvala, da... Relje? Okej, okay, vrlo hrabar pokušaj. Jedino što ne smiješ da dopustiš nikada te, pošto si ti glavni akter na sceni, ne smiješ da dopustiš da te neko pojede na sceni. Ja mislim da smo svi pogled usmerili, možda što i prirodno, ali na tvoju partnerku. Svakako, mislim da je ovo dosta hrabro tebe, u svakom smislu i ono što smo ti rekli da odeš pevački dalje i to. Jedina stvar koja mi je čudna, ritmički si mi povremeno netačan, kao da malo kasnije. Primećuješ ti to, Darko, ili mu je to kao manir da kao mrvicu kasnije upada? Pa ima on, da, on malo vuče. Znači, malo vuče. Malo vuče. Nije kao nije offbeat, ali nekako čudno upada. Ne kasnije, ali kao da ih namerno peva. Tako ja osjećam. Sad, dobro si primetio. Na momente one koje su kao više, da ima više teksta, kao da ga vuče malo. Kao da ga malo razvuče, pogotovo kad je krenulo, sam bio u fazonu offbeat je, međutim kad krene, nekako stigne na vreme, ali kao da ga razlači sve vreme. Uglavnom, ono što smo ti tražili, da pevaš više, da oslobodiš glas, to su sve dobre stvari. Ne smeš da dozvoliš sledeći put da prebogata scenografija, plesačica i sve drugo pojede tebe, ti moraš da si centar sveta kad izađeš da pevaš. U redu, hvala. Hvala vam, koučevi. Mi se bližimo kraju. Ne smem da kažem najslađe za kraj, zato što su stvarno svi bili sjajni večeras. Idemo kod Danice. Da nam... Eto nešto da i ti ne smeš da kažeš. Pa to su mi sad rekli, javili su mi to, da. Pa da, ne očekuješ. Ne smemo, niko ne sme da ima favorite ovde u produkciji, režiji i voditelji. Da, tako da, ne znam, idemo kod Danice opet sad. Hvala vam. Hvala. Bravo, Aleksa. Mi mislimo da si se ti sjajno snašao na velikoj sceni, a poslednja takmičarka koja će se predstaviti večeras je Sara Zinajić. Ali pre nego što čujemo koja pesma je odabrala, hajde da pogledamo njen profil. Ako ste mislili da ćete me se rešiti, prevarili ste se. Rekla bih da Sara je jedna skroz normalna devojka koja... Šta da kažem? Sve mrzim da pričam o sebi zapravo. Eto, to je Sara, jedna normalna devojka koja mrzi da priča o sebi. Jesam takmičarskog duha, vrlo, od malene i volim da pobeđujem jako. E sad, pazite. Iako ljudima vrlo često delujem smireno, umem da budem i takako impulsivna. Uvek kažu kao majka je uvek u pravu i to stvarno na kraju jeste tako, iako ne poslušam uvek. E sad, da se posle pokne. Ne bih voljela da me ljudi dožive na neki drugačiji način, da kažem, nego što zapravo jesam, eto samo to. Pa mene generalno nerviraju negativni ljudi kada neko onako sa strane gleda ispod oka ili tako nešto tog tipa i ljude koji jako vole da budu u centru pažnje. Pa ne znam kako bi se zvao film o mom životu, ali znam da bi žanr bio tragikomedija. Pa ja sam imala, mislim, normalno detinjstvo, kao nema tu ništa, ne znam, mračno ili nešto tog tipa, znam da ljudi vole generalno takve priče, ali ne mogu to da im ponudim. Ali jesam bila dosta povučena. Mislim da nikad neću prva nekome prići, započeti razgovor i to, ali ovako generalno stvarno jesam druželjubiva. Single sam, da. Da li imam udvarače? Pa, ništa specijalno, iskreno. Volela bih to da mi se desi zapravo. Da se upoznam s nekim uživom i sad kao, to je to. I sveći to. Šalila sam se. Pokušat ću ovim nastupom da vam dam deo sebe, a još mnogo toga spremam u budućnosti. Kad su kasni sati, da ti skinem nakit.
lepo sam i skini vade mantil, želim da te pamtim. A tako si mi lepa, najlepša na svetu, Bože neka svati. Da od toliko žena, samo tebi opet želim noćas da se vratim. Pa vrištim i ako želim mir, a zanemim kad pitaju gde si ti. Da li ti je prijalo, priznaj, da li sve je imalo smisla. Prepoznam te u hiljadu nevinih, ali nikad nećeš priznati sebi ti. Da moj je junak teo da izda, a naša ljubav mi takvom ti da. Hotel, motel, drugi dan i drugi grad. Broj od sobe, prezime na vratima. Hotel, motel, drugi dan i drugi grad. Broj od sobe, prezime na vratima. Skini komad odeće, naša tela goreće. Ko sveće, more brige odneće. Uspeće nam, bit će sreće. A ti ljubi ako nemoj pomalo, da ti našto možda ne bi promaklo. A ti ljubi ako nemoj pomalo, stigni me dok želja jaka je. A Dior je umaza fino mojim karminom. Vanila se tuti pod višnjom, miriše divno. A Dior je umaza fino mojim karminom. A ti si me krišom. Hvala. Saro, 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 Saro. Ovi ventilatori su bomba. Svaka čast. Mnogo mi je drago da si se vratila. Hvala. I publici i gledaocima, a verujem i žiriju posle ovakvog nastupa. Mada, ne znam, Relja zna da iznenadi. Šta to znači? Pa, možda je iznenadim, da. Pevala si odlično, uvijek pevaš odlično, gluma ti je fenomenalna i ekspresija ti je fenomenalna. Ja bih voleo da više igraš, da se razletiš po bini, pogotovo što ove pesme to dozvoljavaju i voleo bih da te čujem u visinama. Tek ova posljednja pesma ode gore i tu mi se tvoj vokal najviše dopao, tako da to bih voleo da u nekim sljedećim krugovima čujemo kad ti vokal ode gore. Bila si super, preslatka si, prelepo pevaš, samo se još opusti, razleti se po bini, bina je tvoja, super si. Hvala, hoću. Hvala, Relja. Nataša, tvoji utisci? Stvarno sam isto htjela da kažem, toliko si slatka i toliko pleniš i toliko pleniš ne samo svojom lepotom nego energijom kad si zakoračila, bukvalno si nas zapljusnula. Samo bih ti bukvalno savjetovala da se još više zezaš, da se više zabavljaš jer devojčice se zabavljaju. Tako je. Budi ono što jesi, budi devojčica. Hvala. Hvala, Nataša. Darko? Pa, evo, završava se 12. i ti si kao posljednji, stvarno ste svi bili odlični večeras. Moram ti kažem, da, aplauz za svi. Drago mi je što si se vratila, to moram da kažem, pošto zaslužuješ gdje si ovdje. To moram ja da potvrdim, definitivno na sceni mislim da možeš bolje, pošto ti savršeno pevaš, izgledaš, imaš sve što treba. Malo da se opustiš, ova energična pesma traži da osvojiš scenu. Nekako samo to mi fali, ali mislim da ćeš to tek da pokažeš i da napraviš do kraja ovo. Hvala. Hvala vam žiri, hvala Darko. Stigli smo do posljednjeg nastupa, to je to. Završili smo, ništa, ajmo kući. Ili kod Danice. Danice, idemo kod tebe na neku šoljicu čaja. Nema još kući. Imamo bodovanje koje nam sledi. Sara, hvala ti na ovakvom sjajnom nastupu. Bila si fantastična. Mi smo svi uživali, jel' tako? Da. Aplauz za sve vas, ljudi. Stvarno ste bili fenomenalni. A Kovačević je po prvi put večera sa opisnih ocena preći na one konkretne. Ali pre toga imamo još jedno iznenađenje za vas. Premijerno na IDJ Show stage-u slušamo koga drugog nego Đorđija i njegov novi hit U mraku. Ajmo, Đorđi! Ja nisam sam, imam i pratnju. Jer svaka požuda je najbolja u spatnju. A ona zna da drži pažnju. Jer mnogo voli to što radimo u mraku. Nije strah,
da igra tango. Iako zna da njen ću biti samo kratko. U sobi namjerno je ostavila tangu, a ja je čuvam kao tajnu. I samo pijem, pijem, a ona doliva. I dominantan ona voli da zapovedam. Siđi dole sad na kolena i pored svega reci koliko si me volela. Kaže da to je moći budna u pola noći. Jedno ujutru voli neku turu tu. Skida se to gole gože samo da bi zijala. Radi mi što hoće ali nikad pijena. Malo ovdje malo preko tek je pavijena. Štikaj povezica zna da kroz čat mi dira. Kaže da to je moći budna u pola noći. Jedno ujutru voli neku turu tu. Nisam sam, imam i pratnju, jer svaka požuda je najbolja u spatnju. A ona zna da drži pažnju, jer mnogo voli to što radimo u mraku. I mi je strah da igra tango, iako zna da njen ću biti samo kratko. Sobi namjerno je ostavila tangu, a ja je čuvam kao tajnu. Đorđe kad nas sve ne bi ovako lepo iznenadio. A sada je došao trenutak da se prisjetimo svih vaših nastupa, odnosno naših takmičara i da vidimo kakvi su bili večeras. Ko sa robinjama spava, to mi je kruna zabadava, lave moj. Čime se to ponosiš, ko se ološima leči, taj na kolenima kleči, lave moj. Lošu sreću donosiš, egomanija. Dva lista isto cveta, egomanija. Ljubav drugo sveta, egomanija. Uz njega ili bez njega sve je manija, egomanija. Dva lista isto cveta, egomanija. Ljubav drugo sveta, egomanija. Uz njega ili bez njega sve je manija. Nisam čuo te odavno, ti nisi spremna da me hladno ubiješ. U našem domu sve je strano, moje srce samo. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj reci da je volim. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj kaži za moj bol. Jer nikad nisam šansu da bol mi se svidi, iako jasno se vidi da ti i ja nismo jedno, za drugo ne idi. Lako se skrene s uma kada stvari ti mi sporto krenu. A zar nije to ljubav, jer ti mi tečeš polako iz vene u venu. U rođenom sam gradu stranac, nemoj da kriviš me. Šta mi vredi zlatni lanac, kad te ne ljubim, ne. U rođenom sam gradu stranac, al me znaju ulice. Kad me se setiš jednog dana, dođi i uzmi me. Zavriži i probaj da se setiš
tu se djaše, to zone za pirče. Tu se špaciruje, manu laž bankirče. Na portu se djaše, to zone za pirče. Tu se špaciruje, manu laž bankirče. Pleš, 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 a ti mi pleš, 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 a ti mi pleš, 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 a ti mi pleš, pleš, pleš. A ta mala garava navikla je na divljinu, izlazi kad pada mrak, kad nje piju vatiki u ginu po kafanama. Ja pristajem na igru iako je fatalna. Ma šta ti je Marina, što si toliko pila? Ona oko mene igra, to tebe nervira. Gledaju samo mene, te oči zelene i u oku jedna suza, nemoj da si tužna. Na pogrešnom si mestu našla malo ljubavi, u pogrešnom čoveku znak sigurnosti. A šta će tebi moje laži iz pola istine, takvi kao ja od kada vole najviše. A Dior je umaza fino mojim karminom, vanila se, to ti pod višnjom miriše divno. A Dior je umaza fino mojim. Sjajno veče je za nama, a to znači samo jedno. Da je pred našim koučevima težak zadatak. U tome i čar, zar ne? Tako je. Pre nego što pređemo na bodovanje, htela bih da vas sve uputim u propozicije prema kojima će koučevi dodeljivati ocene. Naime, glasovi IDJ koučeva imaju značajan uticaj na tok takmičenja, budući da čine 40% krajnjih bodova. Te ocene se pretvaraju u bodove prema skali raspona od 1 do maksimalnih 12 bodova. Tako je, IDJ koučevi će od večerašnje epizode pa sve do kraja uzimati u obzir vokalne sposobnosti, scenski nastup, interpretaciju, kreativnost, prisustvo na mrežama i na osnovu utiska formirati ocenu. Ipak taj sud nije presudan, budući da preostali bodovi zavise upravo od vas, publiko. Nakon svake epizode, pojedinačni nastupi takmičara će biti dostupni na YouTube kanalu i drugim platformama, poput Instagrama, TikToka i Spotify-a. Podlačim Spotify-a zato što to donosi najveći koeficijent bodova. Merenje aktivnosti publike će se sprovoditi u periodu od 7 dana. Meni to zvuči kao fair play, jer na ovaj način smo osigurani da je to zapravo balans između dve ključne stvari. Talenta i uticaja na publiku. A kada smo kod fair playa, htela bih da podsjetim našu publiku, ali i naše gledaoce, na jednu važnu stvar. I ove sezone, baš kao i prethodne, u ime čitave IDJ produkcije zamolila bih sve gledaoce našeg šova da podršku iskažu tako što će poslati SMS poruke onima kojima je to najpotrebnije. Na broj 3030 Fondaciji Budi human, kao i humanitarnoj organizaciji Podrži život na broj 5757. Pokažimo da zajedno možemo da napravimo razliku. A sada bi trebalo da pređemo na glasanje, ali, Đorđi, zamolila bih te da odeš do backstage-a da proveriš kakva je tamo atmosfera i da li su naši takmičari uzbuđeni. Naravno, Danice, vidimo se u backstage-u. Vidimo se, izvoli. I dok čekamo Đorđija da se pridruži našim takmičarima, došli smo do trenutka u emisiji gde vi treba da bodujete naše takmičare. Da li ste spremni? Jesmo. Nataša? Pa spremna sam. Nešto mi ne dalo još uverljivo. Pa, teško, je teško? Da, teško mi je bilo i odlučila sam večeras da malo kaznim neke svoje. Samo da bi naučila lekciju da to što sam im mentor ne znači da ću ih i štititi, već upravo da ću od njih baš zahtevati najviše. Ne znam da li je to pedagoški, ali vidjet ćemo. Dobro. Darko, vi da li ste spremni? Pa, nikad nisam spreman za poene, pogotovo za ovi najniži poeni. Definitivno neko je bio bolji, neko nije. Ali kao što kaže Nataša, ovo treba da svi shvate kao neku motivaciju, da, jer ovo je tek početak i ovi bodovi mogu bukvalno da se promene mnogo brzo. Tako da, i ovo je jedinica, to nije jedinica, ne shvate tako. Tako da... Pa tako je, uvek može da se promeni. Da. Javljaju mi sada da se Đorđi pridružio našim takmičarima, pa hajde na kratko da vidimo kako je uzbuđenje tamo. Ovde je apsolutno ludilo.
Ja sam se već uvalio u Ćoškić. Pa kakva je atmosfera? Šta je to kratko bilo? Šta se dešava? Ajmo, molim vas. Tako, bre, ljudi. Tako vas molim. Šta ti kažem, Danice, ovde čekamo, čekamo i čekamo. Gledat ćemo ko će, koga će da kazni to, Nataša. Darko kaže da kec nije kec, ne znam zašto sam ja onda pao na avgust. Ako kec nije kec, a Relju tek treba da čujemo. Back to you. Sada je definitivno došao trenutak da vi glasate. Međutim, moram da napomenem da će i publika imati priliku da nakon epizode glasa za naše takmičare. Relja, krenula bih od tebe ukoliko ti je to u redu. Dakle, jeste, to mi je u redu. To što si rekla je meni nekako način da se utišim. Što si rekla, mi dajemo 40%, što znači svako od nas recimo po nekih 13% odgovornosti, to nije mnogo. Dobra matematika. Pa da, tako da ja sam tako sebi ovo olakšao, ovaj posao. Ono što hoću kažem da su danas stvarno svi bili dobri, nije to sad nešto da ove koji su loši i teši ili ove koji su bolji da se osete nešto mnogo važnim, nego su danas stvarno svi bili jako dobri. Neke nijanse su tu kod mene odlučile. Znaš kako, to je uvek neki utisak nakon nastupa koji je, ja se uvek trudim da bude objektivan, ali on verovatno uvek subjektivan. Tako da, evo kako sam ja podelio bodove od 1. do 12. Izvoli. Jedan bod večeras je od mene dobio Aleksa. Jedan bod za Aleksu. Večeras od mene dva boda je dobila Sanja. Dva boda za Sanju. Tri boda koliko me je prošli put oduševila, toliko ovaj put nažalost nije i verujem da sledeći put hoće ponovo. Tri boda Gija. Tri boda za Giju. Četiri boda ovaj put Lejla. Četiri boda za Lejlu. Da, evo sad kad čitam ove bodove, znaš, ovo nije overall utisak, nego utisak od večerašnjih nastupa. Tako je. Tako da, eto, prosto i da znaju. I sve promenjivo. Pa da, sve je promenjivo. Da sam prošli put davao bodove, oni apsolutno ne bi bili ovakvi, tako da večeras ovakvi bodovi na osnovu večerašnjeg nastupa i neke moje procene. Tako da, pet bodova ide za Edija. Pet bodova za Edija. Šest bodova za Barbaru. Šest bodova za Barbaru. Sedam bodova Zona. Sedam bodova za našu Zonu. Osam bodova za Saru. Osam bodova za našu dragu Saru. Devet. Devet bodova prošli put da sam... Ma, nije važno šta je bilo prošli put. Ovaj put je ovako. Devet bodova sada Toma. Devet bodova za Tomu. Ok, 10 bodova večeras od mene je dobila Đana. 10 bodova za Đanu. E sad ovako. Ok, kada kažem ko je dobio 11 bodova, bit će jasno ko je dobio 12. 11 bodova večeras predivna Valentina. 11 bodova za našu Valentinu, našu slavljenicu. Da. I 12. I 12 bodova, ja nisam mogao da ne nagradim ovoliki skok koji se desio danas. Kosta. I 12 maksimalnih bodova za Kostu. Đorđi, šta kažu takmičari nakon prvih bodova? Šta kažu takmičari posle ovakvih bodova? Jel ste zadovoljni, jel niste? Možemo svim jednim aplauzom da svima ne bi dao mikrofon. Mislim i da oni shvataju da je to fair, ja bih dao Kosti mikrofon. Kosta, imaš nešto da kažeš u svoj odbranu? Jesam, hvala puno Relji. Zaista, potrudio sam se, iako sam imao jedan
mali rok, da ovo sve izgleda na nekom većem i višem nivou. Naravno, zahvalio bi se i par ljudi ovde koji su mi pomogli, tako da, eto, hvala. Hvala, Kosta. Danice, vidiš kakva je atmosfera ovde. Niko se ne ljuti, da ne ponavljam. Idemo kod tebe. Nataša, ti si sledeća. Pa pre nego što pročitam svoje glasove, moram da kažem da su... da sam ja prijatno iznenađena bukvalno svakim izvođačem ponaosob danas. Vidim da su se jako trudili i ono što bih želela da zamolim produkciju ovako javno je da ipak deci treba malo više vremena da bi se pripremili, jer sem što su, oni su tek na putu da postanu profesionalci i profesionalcima treba više od nekoliko dana, tako da ovo mali apel za produkciju. Sad je kasno. Dobro, ja... Ne, izvini, sam rekao tebi, nego mene maše ljudi, izvinite. Sve je okej, izvoli da ću nastaviti. Ja neću da obrazlažem svoje glasove, dakle neću da objašnjavam zašto je okay. Ko dobio ovoliko. To je moja odluka i znam da će se mnogi iznenaditi. Za večerašnji nastup najmanji broj glasova, to jest jedan glas... dobio je Aleks. Jedan bod za Aleksu. Dva glasa dobio je Kosta. Dva boda, odnosno glasa za Kosta. Tri glasa dobila je Zona. Tri boda za Zonu. Sa četiri glasa kaznila sam moju Sanju. Četiri glasa, odnosno... voda za Sanju. Pet dobija Lejla. Pet za Lejlu. Šest, Barbara. Šest poena za Barbaru. Sa sedam motivišem Džiju. Sedam bodova za Džiju. Osam od mene dobila je Sara. Osam bodova za Saru. Devet, moj Edi. Devet za Edija. Svaka čast. Deset dala sam Valentini. Deset poena za Valentinu. Bravo, Valentina. Jedanest od mene dobio je Toma. 11 poena za Tomom, svaka čast. I 12. Za mene najuspešniji nastup, a nije što je moja, je Đana. I 12 maksimalnih poena za Đanu, bravo. Trenutno stanje na tabeli je da je Đana prva, Valentina druga, a Toma treći. Darko, da li ste spremni za vaše bodove? Spreman sam. Izvolite. Kao što sam rekao, broj jedan nije broj jedan, ali moram da ga dam, to je Sanja. Jedan bod za Sanju. Broj dva, Anđela. Dva poena za Anđelu, odnosno Džiju. Tri poena, Zona. Tri poena za Zon. Sara, četiri poena. Sara je ovog puta dobila četiri poena. Ja bez razlike na sve moram Aleksa da pohvalim jer je napredovao dosta i dajem mu pet poena. I pet poena je dodeljeno za Aleksa. Šest poena, Toma. Dodeljeno i šest poena. Edi, sedam poena. Edi, sedam poena. Osam poena za Lejlu. Osam poena za Lejlu, svaka čast. Devet poena, iznenadio me... i napredovao dosta, Kosta.
9 poena za Kostu. Kosta, čestitamo. I sad top 3. Teško da se odredim, međutim je ovako, pošto je mlada, tek će da napreduje Valentina, 10 poena. 10 poena za Valentinu, svaka čast. I sad prvo mesto, ili prvo da kažem 11 poena ili 12. Znamo da su ostali Barbara i Đana. Hajmo od 11. Ajde, od 11. Đana. 11 poena za Đanu i 12 poena. 12 poena za Barbaru. Čestitamo, Barbara. Dobila si maksimalnih 12 večeras od Darka. Dakle, stanje na tabeli je ovako. Đana sa 33 boda je na prvom mestu, Valentina sa 31, Toma sa 26, Barbara sa 24, Kosta sa 23, Edi sa 21, Sara 20, Lejla 17, Zona 13, Gia 12, Sanja 7 i Aleksa 7. I sada bismo mogli do backstage-a da proverimo kakvi su njihovi utisci, da li su zadovoljni, da čujemo naše takmičare. Ovde je stvarno neizvesna situacija i dalje postoji vremena da se stanje na tabeli poprave i izmene, možda i u potpunosti. Hteo bih da kažem samo publici da šeruju, streamuju, lajkuju, zato što to će uticati na bodovanje takmičara i njihovih favorita. Znači, ko vam se sviđa, lajkujte, šerujte i streamujte. Sada, pričat ćemo malo sa Đanom, da vidimo kako je njoj, pošto je prva na tabeli. Đano, kako si? Si dobro? Pa, jako sam dobro, da. Mislim, osjećam se super, jer stvarno iskreno nisam očekivala. Prezahvalna sam mentorima na bodovima, jer to me definitivno potiče da samo budem bolja sljedeći put. Svaka čast, Đana. A mi jedva čekamo ovde naredni zadatak, neki da promene svoju poziciju, da se uzdignu, a neki da odbrane svoju. Tako da, Danica, idemo kod tebe da nam odjeviš ovu divnu, divnu večerašnju emisiju. Mi pozdravljamo sve koučeve. Ja ću ostati ovde ako to nije problem. Pozdravljamo svi jednim velikim aplauzom koučeve, publiku i vas, gledaoce. Vidimo se. Pre svega hvala svim takmičarima što su bili ovako dobri i što su nam dali jednu sjajnu veče. Hvala i koučevi vama, zato što ste bili tako posvećeni i ovog puta i verujem da ćete biti i u buduće. Složila bih se sa Đorđijom. Sve ono što si rekao u vezi streamovanja i praćenja, lajkovanja i svega ostalog, to je toliko važno i publiko, svaki dan to radite, a sledeće nedelje ćemo saznati i vaše bodove. Dakle, ovo je bila jedna uzbudljiva epizoda, a sledeće nedelje ćemo gledati duet. Dakle, 6 nastupa po njih dvoje. Nadam se da ste vi spremni za to. A i vi, publiko. Dakle, vidimo se za 7 dana. Hvala koučevi još jednom. Doviđenja, dragi gledaoci.